Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, pratite intervju produkcije Balkan Info, moje ime je Nemanja Oblaković, a moj današnji sagovornik je gospodin Velibor Vukašinović, nekadašnji pilot i nekadašnji direktor JAT-a. Velibore, dobro nam došli. Bolje vas našao. Eto, ima dosta novih vesti i dosta i nekih novih informacija koje su isplivale u etar. Izgleda da Evropa nije zadržala tu svoju koherentnost. Naime, Macron je predložio Zelenskom da se Ukrajina podeli na nekoliko delova, da se naprave ustupci pod takozvanim izgovorom ili parolom da Putin sačuva obraz. Ja lično mislim da je to ono spasimo šta se spasiti može, da to neće biti tako. Mislim da će ova vojna akcija demilitarizacije i denacifikacije ići do kraja, sasvim sigurno, zato što su vrlo ozbiljni strateški razlozi. To ti je ono kao lečiš se, a ne dolečiš. Jel' tako? Ostane ti neki ostatak toga što bi moglo se pretvori u ozbiljniju bolest. Ovde će se stvari po sasvim sigurno će se nekom mirovnom konferencijom rešiti, to ne među narodom, nego obzirom su to da je to isti narod praktično, oni će između sebe morati se dogovoriti kako će funkcionisati, isključivši naravno sve one koji su i godinama spremali za ovaj napad, koji je preduhitren. Naime, svega 20 časova je nedostajalo da Ukrajina napadne Rusiju. Ovo je bio napad ispred ostrožnosti, po meni. Mislite li da, recimo, sama Ukrajina, ukoliko bude pregovarala sa Rusijom, a sigurno je da će pregovarati jer nema tu previše drugih rešenja, može izbrisati ili ignorisati te zapadne faktore i savete? Pa, ne preostaje ništa drugo, u stvari. Ja lično mislim da tu postoji, baš sam jutro razmišljao, jedan vrlo ozbiljan faktor enormnog zaduživanja Ukrajine. Nijedan metak, nijedna raketa se ne dobija džabetu. Znači, to se negde tamo notira, piše, i to nije nikakva pomoć, to je sve oružje koje se prodaje. Ima tu dosta drugorazrednog oružja koje više ne koriste zemlje koje će to dati kao na poklon Ukrajini, u stvari će prodati, i Ukrajina će svega ovoga izaći kao jedna prezadužena zemlja. Sasvim sigurno. Govori se o cifri koja dnevni gubitak recimo pozicionira na neki 170 milijuna dolara. Kada to prevedeš u stvari u sve ono što su bogatstva Ukrajine, recimo čak i da se sve vrati na staro stanje, računaj sa tim da će u te rudnike uglja, u te rudnike rude gvožđa, zlata, gasa i tako dalje, žitnice, černozema, doći neko ko će narednih 100 godina eksploatisati. A Ukrajinci će biti drugorazredni narod. To je znači taj kompromis. Nemamo novac, da li imamo rude, pa dođite. Ne, ali to je tako od 1054. godine, od podele na šizma, da. Da, šizme, to je tako. To je to. Sve što se u nastavku dešavalo je tako, u stvari. Znači, to je pljačkaški zapad, najotvorenije kažem, koji je kroz krstaške ratove, svi su bili pljačkaški, ništa nije bilo ime Hristovo, ime vere, da se ne zavaravamo, nastavljali u međuvremenu da vode otimačke i pljačkaške ratove, i to je dovelo do jednog stanja da više nema šta da se opljačka. Sada je varijanta, idemo na istok. Mada su pljačkali po istoku, činili genocid i tako dalje, da se sretimo samo šta su Britanci radili po Indiji, dok Indija nije dobila nezavisnost. Znači, najsuroviji, najbrutalniji tretman indijskog stanovništva, koje sada zna neku svoju poziciju, ne osuđuje, odnosno ne pridružuje se sankcijama Rusiji, znači 10% stanovništva zemalja, 12% koliko znam, je neke sankcije napravilo. I to su one zemlje koje su u NATO uglavnom, i to su uglavnom one zemlje koje su činile udarne snage Trećeg Rajha, odnosno nacističke Nemačke. Sve su se borile pod Staljingradom. Znači, strane se ne menjaju. Ne menjaju se, čak se ne menjaju, ne menjaju se ni oznake, ne menja se ni ideologija, glavni simboli i tako dalje, ostaju isti, kao što vidite šta se u Ukrajini dešava. Litvani, Estoni, Letoni, to su kukasti krstovi na crvenom
crvenoj pozadini, znači to su oznake Trećeg rajha. Znači to su čak i oznake SS jedinica koje su mnogo krvi prolile širom Evrope. Ne menja se ništa. Nacistička je priroda u stvari svega ovoga. Ali eto, sami kukasti krstovi nisu baš stavljeni pod svetlo i pod reflektore, ne piše se o tome puno, međutim, slovo Z predstavlja problem. Da, slovo Z predstavlja problem. Predstavlja problem sada nekome što je na ovoj besplatni puk, što je, su neke tri majice bile, slušao sam Dragana Vujičića, neko je postavljao pitanje onako baš provokativno zašto je slovo Z na protestima, odnosno na besplatnom puku. Šta je besplatni puk? To je odavanje počasti onima koji su pali za slobodu protiv nacističke Nemačke. A zašto se pojavljuje slovo Z? Misteriozna priroda, možda ezoterijska malo priroda te oznake Z, ali u svakom slučaju daleko od kukastog krsta. Je li tako? A recimo robna kuća, stepenište robne kuće, glavne robne kuće u Kijevu je u nacističkoj zastavi. Ofarban, je li tako? Silosi su ofarbani na takav način. Oznake u pojedinim mestima, naravno gde su ovi desni sektori, gde su ovi koji su potomci Banderinih boraca, Banderinih ustaša, je li tako? Samo kažem da je Josip Bandera bio intimni prijatelj Ante Pavelića, da su razmenjivali iskustva i ne zna se ko je bio žešći. Ja mislim da je ipak Bandera bio, mada je isti sistem genocida sprovodio nad pravoslavnim delom stanovništva. Da li znamo po kome će principu biti određena buduća, recimo, teritorija Ukrajine i šta će kome pripasti? Pa složeno je, ne. Složena je čitava priča u tom smislu što je Rusija, svetska sila, vrlo dugo upozoravala da joj ne dolaze na granicu, naročito sa naoružanjem, naročito sa onim što se sada ispostavlja da je jedna od najopasnijih stvari. Obzirom da je neko došao do pameti da se svetski rat ne može voditi atomskim sredstvima, jer ćemo svi biti uništeni u svemu tome, ali je dopušteno hemijsko-biološki. I ovih 30 laboratorija koje su pronađene, počev od ove number one, je tako, u Azovstalju laboratorije, kada ih sve isteraju, vidjet će se i ko je unutra, evo je jedan kanadski general već isteran, je tako, vidjet će se ko je unutra, koji su naučnici u svemu tome učestvovali i zašto je Azovstalj bio centralna laboratorija, praktično u samu granicu Rusije. Ali je biološko-hemijski napad na Rusiju spreman, u to sam ubeđen, vreme će pokazati. Ne, uopšte se ne postavlja na ječki, nego jednostavno razmišljam kao čovek koji promišlja šta bi se desilo da nam neko dođe tako na granicu. Mi bismo tako preventivno delovali. Čak postoji priča o tome, i to se i dešava, da je naša avijacija u aprilskom ratu 1941. godine preventivno bombardovala pozicije aerodroma oko Graca, na teritoriji Trećeg rajha, ili tako već. I na italijanskom delu teritorije. To se odobrava, tako mislim, to je preventivno, ono, da ti ne bi došao kod mene, ja ću doći kod tebe. Ali će, to je, pa pazite, kad vam je u tom Azovstalju, u toj hemijskoj laboratoriji, glavni finansijeri su Rinat Ahmetov, koji je i vlasnik Azovstalja. On je inače izgubio u čitavoj ovoj priči od 12 milijardi dolara se procenjivalo njegovo vlasništvo, sada je 4, zašto je izgubio Azovstalj pre svega. On je, znači, finansijer Hunter Biden i Zelenski. Znači, Zelenski, kada se čitava stvar otvori, kada se vidi šta je tu rađeno, ja mislim da će jednog dana negde biti napravljen sud za ratne zločine. Ne verujem da bi mogao da bude međunarodni, zato što bi zločinci s jedne strane morali da sednu na tu optuženičku klubu, ali bit će sporadično. Ove optužuju za zločine, ove i tako dalje. Tu po svojoj prilici može doći i do sukoba sudova, zato što sada Evropa najavljuje da će suditi ruskim generalima, doduše nejasno je da kako će te kazne sprovesti ukoliko su oni u samoj Rusiji, a Rusima i Rusija njima. Oformit će i Rusija te sudove
Sada ono što je također zanimljivo, a to je da kada stvorite neki patogen i prilagodite ga da li određenoj populaciji, on će se širiti u toj populaciji koliki je njen kontingent, ali nakon toga i sam patogen u svojoj prirodi ima želju za preživljavanjem, što dovodi naravno do mutacija i prilagođavanja i ka recimo drugim rasama. Ne, određeni i to, ali su prenosivi. Sad čovjeka na čovjeka, većina ovih patogena prenosivo, tako, čovjeka na čovjeka, znači kada je kuga, epidemija je kugi, a kuga počne krene od jednog čovjeka pa se prenese na narod, ako se, a svi smo naravno čitali različite priče o tome kako je kuga poharala Evropu u više navrata i zamislite koliko je to nečovečno, koliko je to apsurdno. Jednostavno, koliko je to stvar u koju ljudi ne mogu da poveru? Ja pričam sa ljudima, oni kažu, pa nisu valjda ludi, ti si lud. Mislim da nisu valjda ludi da to rade. Pa to su takvi zlikovci da ljudi ne mogu da shvate. Šta je u glavama tih ljudi? Da li je to možda i najveći problem današnjice, da što prosječan čovjek ne može percipirati šta zapravo dešava? Ubedljivo, najveći problem što ljudi ne mogu da percipiraju šta im se dešava i šta se... Evo, ja ću vam reći da mi se javio jedan, ne želim da ga pomenem, mislim da je gostovao i kod vas čovjek, rekao, ja ne mogu stanem na noge, ja sam otrovan. Vrlo ozbiljni ljudi me zovu. Vrlo ozbiljni lekari koji ne žele da im se imena pojave u javnosti i u priči o svemu tome. Postoji neka vrsta ucene, očigledno. Ali to je stvar o kojoj treba pričati, treba razgovarati. Treba se pobuniti protiv toga, jednostavno. Treba sprovesti analizu. Doduše, nemamo skupštinu. Je li tako? Pa prema tome ne možemo ni da imamo skupštinski odbor koji bi morao da se bavi. Znači, skupštinski odbori se bave izuzetno značajnim pitanjima. Sećam se, recimo, skupštinskog odbora, tom temom sam se bavio kao istoričar, skupštinskog odbora koji je radio nakon Prvog svjetskog rata analizu uzroke i posledice topličkog guštanka i odmazde koja je se završila tako što su Bugari pobili 20.000 nevinog stanovništva. Članove moje porodice, između ostalog. Pa je tu utvrđivana i krivica onih koji su doveli do toga. Da li je to iza redova, odnosno iza fronta, smelo i trebalo se desiti, koji su uzroci, razlozi i tako dalje. I uopšte to je, recimo, skupštinski odbor je se bavio i pitanjem variole vere svoje vremena. Znači, skupštinski odbor bi obavezno morao da se bavi ovim. Razumete, ako ja nešto pričam, mene bi, ne širim lažne vesti, naravno, imam i međunarodna iskustva o svemu tome, trebao da sasluša nadležni organ. Ja bi trebao da iskažem šta znam o svemu tome, a on bi morao da prosledi onima koji bi trebali da se bave odbranom od svega toga. Ako postoji neposredna opasnost, moja građanska dužnost je da to saopštim, zar ne? I ja to radim na ovaj način. Može li sada iluzija prerasti zaista u slobodu? Vi ste pomenuli šta su Rusi sve pronašli u određenim laboratorijama. Danas sam i naišao na naslov da su dostavili više od 100 dokumenata, tačnije pokušali da dostave Evropskoj zajednici, ali nisu baš našli na otvoren, recimo, šalter gde bi neko to preuzeo. Pa, gledajte, to će biti sasvim sigurno javno saopštenje. Ako hoćemo ovako, mislim da razmišljamo o tome da li je ova vojna operacija opravdana ili ne. Samo sa stanovišta tih biohemijskih laboratorija, 31 laboratorije, to je opravdano po meni. Samo sa tog stanovišta. A da ne govorimo o nagomilavanju naoružanja, sofisticiranog, o jednomasovnom učešću eksperata NATO-a, SAS-a, specijalnih jedinica i tako dalje, učešća u obuci ukrajinskih vojnika, preumljenju, menjanju jezika, zabranu govorenja ruskog, jednom dobrom delu stanovništva koje je živalo tu uz granicu. O teroru na kraju krajeva. Ne pričamo o 14.000 poginulih u Donjecku i Lugansku od 14. godine do danas. I tako dalje. I na kraju krajeva bit će obelodanjeni planovi ukrajinskog napada na Rusku federaciju koja je bila planirana za 25. februar. Ako pričamo čisto terenski, kakav kraj očekujete? Pa, ja lično mislim da se radi o
različitim kapacitetima i različitim silama. Apsolutno očekujem da će Rusija do kraja sprovesti svoju operaciju, kakav će biti taj mirovni proces i šta će se u nastavku dešavati. U svakom slučaju, ono što sam od početka govorio, Rusija će u ovoj operaciji uspostaviti kontrolu nad čitavim Azovskim morem, nad Kerčkim moreuzom i prelazom i tako dalje. Obezbediće je dotok vode koji je bio ukinut preko Hersona, tako, koji je bio ukinut i to je već obezbeđeno, i osvojit će Odesu do Pridnjestroga. Pa sam to negde tamo povezivao sa Harkovom i rekao, to će biti to, možda i Kijev, a ovo će ostaviti tim... Međutim, ja lično mislim da će operacija ići totalno. Da nikome neće dozvoliti, ni Poljacima, ni bilo kome mešanje, i da će se onda rešiti sudbina Ukrajine. U tim okvirima, u pregovorima. Zato što pregovora nije ni bilo, kad se rasturao Sovjetski savez, nego jednostavno otkidaju. Ne vodeći računa o tome da je kompletna ova crnomorska flota u Sevastopolju, na Krimu i tako dalje. Znači, gubitkom Krima Rusija više nije crnomorska pomorska sila. Gubitkom Kaliningrada nije više baltičko-atlantska. Ovde nije crnomorsko-mediteranska, onda preostaje samo severna flota i treća razredna Ruska federacija. U vojničkom smislu. Ona je previše velika sa svojih 11 vremenskih zona da bi takvu stvar sebi dozvolila. I previše bogata i tako dalje. Danas, juče sam ovde, a malo sam i sam razmišljao o tome, da će se centri zbivanja seliti iz evropskog dela Rusije ka Sibiru. Ka, recimo, nekom južnom Sibiru, gde je klima prihvatljivije i tako dalje, da će se približiti u Kini i da će tu, kao što je Dugini rekao, da se formira jedna evroazijska interesna, ne bih rekao unija, je li tako, grupa zemalja, da će to sasvim drugačije izgledati. Ovde mislim da će najveće posledice pretrpeti kontinentalna Evropa. Britanija je napravila Brexit, ona će se priključiti sa američkim državama, tu će biti Australija, Kanada i tako dalje, to će činiti jednu grupu zemalja, oni će svoje ekonomske interese, pretpostavljam, bar okrenuti ka Srednjoj i Južnoj Americi, a ovo će biti ova evroazijska komponenta, znači samodovoljna, a ova će biti atlantistička. Znači atlantistička i evroazijska komponenta. O tome je u konspirologiji govorio Aleksandar Dugin, koji inače ovih dana dolazi u Beograd. A očekujete li, pošto ste rekli da Rusija neće dozvoliti mešanje u ono što smatra svojim unutrašnjim pitanjem ili najbližim spoljnim pitanjem, da recimo samo Poljska ipak može izvršiti takođe neki vid intervencije i povratiti ono što smatra svojim? Besmisleno. Pa pregazili bi ih. Ne verujem da će se usuditi da urade takvu stvar. To je bio takav avanturizam. Poljaci su veliki bratski narodi. Ja im to ne bih želao nikako. Imali su prilike da vide. Prvo, morate imati u vidu da je... Pogledamo ratove u zadnjih 10 godina, 15 godina. Pa i duže. Znači, od 248 godina postojanja Amerike, 28 godina nije ratovala Amerika. Samo 28. Da pobrojim, ima jedna divna knjiga ovde su mene, da vam pobrojim ratove. Znači, u zadnje vreme, od Vijetnamskog rata, preko Iračkog rata, preko rata u Afganistanu i tako dalje, oni su sve ratove izgubili. Oni su se u evropski deo rata uključili 1944. godine D-Day-om, znači iskrcavanjem u Normandiji, kad se otprilike znalo ko će pobediti, ili tako. A njihovi, ti koji su sada investicioni fondovi, nekada se to zvalo Rothschild, Rockefeller i tako dalje, za naoružavanje Trećeg Rajha je milijardu tadašnjih maraka u zlato dao Rothschild. On je napravio nemačku ratnu mašinu. I da ne pričam koje su sve vidovi saradnje tu postojali,
koji su motori sve bili u prvobitnim nemačkim avionima, lovačkim i tako dalje, radio je tu i Rolls Royce i tako dalje, mislim, tu su postavili prijateljski, pa imate onog Mozesa koji je stvorio u stvari nacizam u nacističku partiju u Nemačkoj. To je vrlo izuzetno jaka struja bila je u Britaniji. Edward je abdicirao zbog toga što je bio nacista. Abdicirao je, stvari su se drugačije počele okretati. Znači, to su vrlo bliske zemlje, anglosaksonci, to su vrlo bliske zemlje sa vrlo bliskim ideologijama. Nego se rat okrenuo tako da su dete Nemačka poražena sila, i evo vidite, reokupacija Nemačke. Imate, znači, najveći broj vojnika posle Japana se nalazi u Nemačkoj. Između 40 i 50.000. Američkih vojnika, znači govorim žive sile sa uspisstvo nuklearnog naoružanja. Ja znam dve pozicije na kojima se nalazi nuklearno naoružanje. Jedna je Ramštajn, znači strateške nuklearne bombe, tako, drugog dometa, a druga je Sardini u Italiji. Italija je takođe taj veći nosač aviona u Evropi sa velikim... Amerika ima preko 800 baza širom sveta, sa uredno raspoređenim naoružanjem, 10 uvek operativni, do 12 nosača aviona, gde kažu kao neki Surinam se nešto pobunio i tako dalje. Jedan nosač aviona sa pratećim brodovima, Surinama nema više. Tako je koncipirana američka prevlast na moru. Ali je i vrlo ranjiva, bar kada su u pitanju Rusi. Zato što su opasni naoružanjem. I podmornice naoružane, a i kao što vidimo, i ove strateške rakete, nije se verovalo da Cermat postoji dok nije raspalio i pogodio cilj. 0-0, 0-0. Znači. To je zapravo veliko pitanje i verujem da nam vi možete dati odgovor koliko su danas u samim vojnim akcijama, intervencijama ili naprosto kao neki tas moći bitni nosači aviona kada imamo podmornice sa nuklearnim naoružanjem. Kad i kad je za govornicu Ujedinjenih nacija Nikita Sergejević Hruščov govorio da su to najobičnije kante na moru i da će to pre ili kasnije Amerika rušiti, odnosno potapati po želji. Ako sećate, kad je krenuo negde rak na početku, nije to bio početak, prva godina rata u Siriji, kada je ruska flota iz Kaspijskog mora ispalila tamo liko raketa na precizne ciljeve koliko ima nosača aviona, poslala vrlo snažnu poruku, sa ogromnom preciznoću pogodila. Znači, imate ove rakete hipersonične protiv kojih nosači aviona ne mogu ništa. Tako da je to sredstvo za ratovanje ukoliko u ratu ne učestvuje Ruska Federacija. Ako učestvuje, to je potopljeno, mislim, u pola sata. Onda to u ovoj polarizaciji sveta i ne znači baš mnogo. Pa ne znači, ne, pa mislim u ovoj polarizaciji, pa zašto mislim da nije moguće, nije razuman nuklearni rat. On bi bio razarajući. Vi imate i na istočnoj obali i na zapadnoj obali podvornice koje spavaju ruske, je tako naoružena najsavremenijim naoružanjem, to je ta čuvena njihova trijada gde sto, svakog momenta mogu da budu aktivirani. On iz Amerike je okružen na morima, je tako? To je Yellowstonski park sa najvećim vulkanom koji ima u stvari najmanji, to je najeksplozivniji vulkan koji bi mogao da se desi na planeti Zemlji, nestala bi Amerika, malo te nekada bi bio aktiviran. Istočna obala Amerike je bila potopljena kada bi jedan kinžal, recimo, ili nešto od tih sredstava Sarmat podigo talas od 500 metara, izbrisala bi Ameriku. Pa to upozorenje je u stvari dato Britaniji sad, koja je negde zagovarala upotrebu nuklearnog naoružanja. Pa im je, ne znam ko rekao, nemojte da vas potopimo, znači, izbrisat će vas talas. Nemojte se igrati sa đavolom. Šta bi se moralo desiti da upravo jedna od, recimo, tih raketa bude aktivirana? Pa ne, ja lično mislim da ipak ima dovoljno pameti i kontrolnih puntova kroz koje mora da prođe onaj ko pritisne. Da li znamo možda da taj sistem komande, jer mi uvek čujemo, a to onako deluje u najmanju ruku laički, da Biden drži kofer i da Putin drže kofer. Ne, oni držali neki viri. Oni drže kofere sa šifram atomskim, za pripravnost i tako dalje. Proces je, šta Bidenu daš, da mami da se igra, da tako, ili Bidenu koji nije čovjek pri sebi,
Taj posle kada bi... To je bilo neodgovorno. Ovo je očigledno namešteno da Biden tako senilan i tako dalje dođe i da to dovoljno govori na izborima na kraju krajeva koji, znaš kakvi su bili. I ceo svet je video kakvi su bili i ceo svet je video da su to pokradeni izbori, to je jedna Sjedinjene Američke Države nisu sebi kao bastion demokratije, demokratije nisu smeli da dozvolu. Učešće naših, dominion i tako dalje. Pa to je, mislim, svet definitivno više nije ozbiljno mesto. Inače, stigle su i neke zanimljive izjave iz Amerike, pošto im je Ukrajina tražila dodatna sredstva za financiranje ili dodatno prolongiranje ovog susreta u nedogled, a ta izjava onako parafrazirano glasi: mi vam možemo pomagati dok to ne naruša našu ekonomiju, a počinje da naruša našu ekonomiju. Pa narušava ekonomiju. Narušava ekonomiju, vidite da je rublja ojačala, pa predstavlja to jačanje rublje problem Ruskoj federaciji zbog toga što ugrožava izvoz. Znači, cena na tržištu je kod zlatne rublje sada otišla gore, tako, novčanica koja ima zlatnu podlogu. Veliki problem i to može predstavljati, prema tome monetarni stručnjaci ruski će morati da nađu neko rešenje. Ima još jedan vrlo važan detalj. Nije detalj, nego je ozbiljna priča. A ljudi ne obraćaju pažnju na to. U Crnom moru, uz obale, znači obale ove koje su isporne, vam se nalazišta gasa koja mogu da se eksploatišu 45 do 50 godina za čitavo čovečanstvo, da ne pipnu nikakav drugi izvor. I uvijek kad se nešto negde dešava, razmišljite o tome da nečega ima ispod. Znači, bitka za Ukrajinu nije samo denacifikacija, demilitarizacija i tako dalje, nego čuvanje nečega za što se zna da postoji. Zamislite kakve rezerve gasa se nalaze ispod Crnog mora. I to tako reći u Prijavolju. Ko bi dozvolio? Sad smo se zadužili, je tako? Sad smo kupili neko naoružanje i vojnu opremu, izgubili smo rat, sad to ćemo plaćati, tih 45 godina eksploatacije. Oteli su sve što su mogli da. Smenili Madura, doveli novog predsednika koji nije inaugurisan u Venecueli, a sada Biden od Madura traži da smanji cenu, odnosno da poveća proizvodnju, kako bi ugrozio ruski izvoz nafte. Ovi prinčevi neće se javljaju iz Saudi Arabije, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Bajdenu. Znači, to već govori o jednom gubitku, priličnom gubitku ugleda Sjedinjenih Američkih Država. E sad, da li je to naprosto greška u samom sistemu Sjedinjenih Američkih Država, samim tim što je dovedena ličnost kojom je jednostavno i lako manipulisati, upravo zbog njenog psihofizičkog stanja, gubi se, kao što ste pomenuli, ugled i integritet na globalnoj sceni? Pa gubi se ugled i integritet, mada se vraci na grani znaju ko vlada svetom. Svetom vladaju fondovi, je li tako? Stein Street, Vanguard, BlackRock, kao najveći. Ima ih još, ali recimo, evo da vam kažem, za Vanguard, tu vam je sve ovo što mi gledamo, Bezosa, Zuckerberga i tako dalje, u njihovim kompanijama je vodeći u stvari procenat udela Vanguard. To je bivši američki penzioni fond. On se nalazi ne samo u ovim društvenim mrežama, sa Bezosom na kraju, gde je isporuka svega toga i u njegove kompaniji su dominantni Vanguard, nego se nalaze u Coca-Coli, kao većinski vlasnici, u Meku kao većinski vlasnici, McDonaldu, u svetskoj proizvodnji cigare. Philip Morris je njihov, mislim, dominantno njihov, tako. Pa vam s jedne strane piše cigareta pušenje ubija, i ovde, pušenje ubija, da reklamiram, znači, s druge strane priča da je opasno za žene koje su u drugom stanju i tako dalje, i oni na godišnjem nivou plate 1,8 miliona kazni. Ili je to kažnjivo, je li tako, prodavati cigarete i reklamirati ih, moraš da ih reklamiraš,
A s druge strane je Pfizer, koje je dominantno njihovo vlasništvo, tako, proizvodi lek protiv, sa odvikavanjem od pušenja, na kome zarade milijarde. Ljudi ga kupuju, odvikavaju se od pušenja, od cigareta koji oni proizvode. To tako ide u krug, ovaj, beskonačni, neverovatno. Znači, ni Twitter, ni on je dominantno, evo sad je ovaj Musk, Ilija Masković, pravunuk četnika iz Južne Afrike, koji je sa, otišao sa Popom Đujićem, napustio državu. Znači, to je daše gore plis čovjek. On je u toj dilemi da li je proizvodi, jer tako ima fabriku automobila Tesla, razrešio dilemu i lepo je obrazložio šta je Nikola Tesla, da li je Srbin ili Hrvat. Znači, tako besmislena stvar. Nikola Tesla je Srbin, a ja pripadam tom narodu projektu. Ali oko njega se isto vodi onako dosta debata, naprosto i zbog novca koji posjeduje i zbog pozicije na kojoj je i zbog tih ideja koje protažira i onako plasira u javnost. Da li se on može uopšte svrstati na stranu? Ja sam fasciniran u stvari brzinom kojom je on ostvario. Čitava njegova životna priča je interesantna. Kao Steve Jobsa, u stvari. Ako jednog dana napiše, ali je dosta već rekao o sebi da bi neko njegov, mogu da napiše njegovu biografiju, kako je sve krenulo, u kakvoj porodici je rođen, kakvim tretmanu je bio izložen od svog oca i tako dalje, kako je ispozdršavao fakultete i snalazio se, kako danas veoma skromno živi, izuzetno skromno živi. Njegova kuća nije kuća bogatuna, nego najnormalnije, u najnormalnijim uslovima živi, ovaj, ali novac ulaže u, eto, kosmički program. I koja je njegova veza? On je jednostavno spada u te pametne ljude sveta. Razume većinu stvari i ima mnogo para. Tako, i relativno brzo ih je stekao. Sada je uložio veliki deo svog kapitala u Twitter. Da li očekujete možda neke promene i koliko i po vama sad, ne znam, da li uopšte koristite Twitter, pa, bitan u tom... Ako vidite recimo da je Bezos vlasnik Washington Posta, svako od njih se vezuje za neku veliku novinsku kuću, znači on svoju ideju na ovaj ili na ovaj način sprovodi preko sredstava informisanja, sredstava takvih veza. Ja mislim da je to razlog otkupa. Ja ne znam šta je sve još njegovo, ali sasvim sigurno su i neke vrlo tiražne dnevne novine, autitorior i tako. Jedna od njegovih prvih izjava kada je postao vlasnik jeste poziv nekadašnjem predsedniku Amerike da se vrati. Da, da. Pa ne, ultima, on je čovjek koji jednostavno može da utiče na političke prilike i na javno mnjenje. I pazite, Washington Post, sasvim određenoj grupi ljudi namenjenih ono što se piše, piše ozbiljni novinar i tako dalje. Vrlo, imate njihovo internet izdanje, tako, koje se ima, ne zna se koliko pregleda i gledalac. Svako ko je određen u nivou obrazovanja, čita Washington Post. Šta je Washington Post rekao, jer je to zvanični stav Sjedinjenih Američkih Država. Ko želi da bude u toku, čita Washington Post. A eto, da i mi malo budemo u toku, očekujete li da se ponovi taj ciklus u Americi i da Trump možda još jednom sedne u predsjedničku fotelju? Vidjet ćemo sve moguće. Sve moguće sada je izbor. Očigledno im stil nije isti, možda su krajnji ciljevi negde, ali činjenica Trump nije počeo ni jedan rat u svom mandatu. On na drugi način vidi moć Amerike, Amerika Amerikancima otprilike. Evo, čuo sam podatak da na mesečnom nivou 200.000 na mesečnom nivou 200.000 latinoamerikanaca ulazi u Ameriku ilegalno, što je na godišnjem nivou 2,5 miliona ljudi, što je na 340 miliona, 320, 340 miliona jako mnogo. Pazite, te ljude treba socijalizovati, te ljude treba vidjeti ko vam je ušao u zemlju, ko je narkodilar, ko je ubica, ko je ovo, ko je ono, iz neke varijante u koje imate neki snimak i neku evidenciju nekoga ko vrši prestupe ili šta ja znam, imate jednu, evo koliko je, Trump nije na vlasti, skoro treća godina, ali tako? Jedno 5 miliona do 6, 7 je tih stranaca ušlo u Ameriku.
sa te pozicije gde on pravi ogradu i tako dalje. To nijedna država ne može da apsorbuje, u stvari. Ti moraš da tom čovjeku daš mesto, smeštaj, legitimaciju, evidenciju o njemu, ne znaš šta može da ti uradi u državi i na koji način može da ti vrši. I onda to sve više govori o tome da će oni sigurno napraviti neki trijaž tu, a imaju te FEMA kampove, je tako da će ih polako popunjavati, da će u tim FEMA kampovima koji su rasprostranjeni po Americi završiti svi oni koji se ne slažu sa režimom. Zato su i pravljeni, unazad za 20 godina, 30, tako. Kada? O njima je pričao Milan Vidović pre 20 godina. U prvim svojim knjigama o FEMA kampovima. Operacija, ne nije operacija, ne, setit ću se. Koja je bila prva knjiga koju je, čitam ja sve njegove knjige, naravno, mislim, drag mi prijatelj, i veoma poštojem njegov stav i preporučujem ljudima da ga gledaju i slušaju šta priča. Sada ste svakako pokrenuli još neka pitanja kada ste pomenuli tu cifru od 2-2,5 miliona latinoamerikanaca koji uđu u Sjedinjene Države na godišnjem nivou. Oni takođe nisu jedini kontingent stanovništva koji se nalazi, to je veliki broj i Kineza, takođe i Rusa. Da li Amerikanci... 30 miliona Rusa. Da li bi u recimo slučaju globalnog sukoba to bili takozvani spavači, tačnije ljudi koji bi se naknadno setili ili koji nisu ne zaboravili svoj identitet? Da, vi imate Kineze koji su počeli dolaziti kada se pacifička železnica preko čitavih Sjedinjenih Američkih Država gradila i odakle njima informacije, recimo oni su prvi izašli kada su, obzirom da je posebno interesuje taj zločin koji treba se sprovadi iz tih biohemijskih laboratorija, detektovali da ima 336. Zašto su Kinezi to prvo rekli? Zato što imaju izvanrednu obaveštenu službu. Šta je, su prednosti njihove obaveštene službe? I jezik. Oni govori s tim jezikom, a mi ga ne razumemo. Sem nekoga koji je retko završio, je li tako, kineski. Pa zna, a i onda ne zna. Da, i tako zna. Njihovo pismo sastoji iz 54.000 znakova. 54.000 znakova. Od čega, recimo, najobrazovaniji novinar Žemin Žiba zna 12.000. Vesti kakva je to civilizacija. Sada volio bih takođe po pitanju Amerike da spomenemo takozvane crne rupe na njenoj mapi ili gradove duhova, tačnije nekadašnje industrijske centra koji su nakon 2007. i 2008. doživjeli kolaps i sada predstavljaju recimo neko distopijsko mesto. To je jednostavno bila njihova politika, mislim, u momentu kada su rešili da sele proizvodnju i kapital iz svoje zemlje, iz pretežne želje da izvrše, da unište industriju Sjedinjenih Američkih Država, ne bili izbjegli poraz na nekim drugim destinacijama. Sem toga, ono što stvara profit u Americi, većina tih velikih firmi, investicijskih fondova i tako dalje, plaća porez u državi Delaware, najmanje državi na istočnoj obali. Porez u državi Delaware je 0%. Nema poreza. Prema tome, vi imate jedan apsurd, a Amerika je zemlja koja je dala i velike naučnike i veliki doprinos nekada ostatku sveta, je unazad, recimo, 80 godina. Toliko traje ta infrastruktura koju javnim radovima Franklin Delano Roosevelt napravio nakon velike ekonomske krize. Njihova infrastruktura je u veoma lošem stanju. A sve ono što se desilo 2008. godine, onaj prvi balon ekonomski koji je pukao i tako dalje, je ljude ostavio bez stanova, rasuo ih po kam prikolicama po Americi, po parkovima, po plažama, po ovim džakovima za spavanje, tako, na pesku. I postoje dve Amerike, jedna Amerika. Zapravo, sve to vlada 300.000 ljudi. I začujete šta to znači u odnosu na 7 milijardi i 800 milijona, neko kaže čak 8 milijardi. To je 0, ako sam u pravu, 0,01% stanovništva.
To su ljudi koji vladaju svetom. I ti koji su najbogatiji, koji imaju najviše para, ne žive, zapravo u Americi žive na velikim brodovima, jahtama, gradovima svojim, koji imaju sobstvenu odbranu, svoje sobstvene podvornice za evakuaciju. Negde u toplim morima su uvek i zahvaljujući IT tehnologiji su povezani sa svojim bogatstvom, sa bankarskim sistemom i sa conference call-ovima, koji su veoma popularni, moderni i tako dalje, kada se odlučuje o sudbini sveta. Ti možeš biti na nekim ostrvima Santa Margarita, koji se nalaze tamo kod Karakasa, gde ima dosta crnog venecijanskog plemstva, ti se možeš nalaziti u Karibskom moru, ti u Sargasskom moru, pravimo conference call i razgovaramo kao da smo ovde. To nije neobičajeno, tako. Pa mi imamo tu mogućnost u rukama, je tako. A oni to mnogo savršeniji, sa velikim videobimovima, ko da sede u istoj prostoriji i pričaju, dogovaraju se kako će nam se napiti krvi. Eto, da razmotrimo samo još neka pitanja. Ako imamo nešto veliko i to ne funkcioniše, onda se eventualno može napraviti nešto što je manje, a opet kompaktnije i funkcionalnije. Da li nas čeka podela Severne Amerike? Pa dosta su realne okolnosti da bi se takva stvar mogla desiti, zato što imate potpuno jedan drugačiji osjećaj kad ste u državi New York, odnosno kad ste u državi Florida, ili kad ste u državi Texas, Kalifornija, da ne govorimo, tako najbogatija, ili u nekoj centralnoj Americi, gde imate sasvim drugačije i uslove života i na kraju krajeva. Amerika i jeste jedna vrsta konfederacije. Postoje pretpostavke za odvajanje. Znate, kad se Texas priključio Sjedinjenim Američkim Državama, postoji šansa da se neki moćni sastave, da se neki nemoćni pretvore u drugorazredne, ni savez nekih država, ili čak samostalnih država, ako mogu da opstanu neki samostalni. Ali vidjet ćemo šta donosi dan, šta donosi noć, a vidim da su Sjedinjene Američke Države u ozbiljnoj krizi. Da, ono što je zanimljivo da tih 50 i nešto država imaju doslovno zasebne zakone. Postoje države kao što su Kalifornija i Florida gde, ne znam, sada je meni zanimljiv slučaj jednog MMA borca Kejna Velaskeza, pedofil mu je zlostavljao dete 100 puta i onda je on pucao na njega i sada nije ga čak ni pogodio i sada će dobiti verovatno doživotnu kaznu robije. Dok u nekim drugim državama imate pravo da ubijete napadača ili ukoliko vam uđe na posao. Da, da. Razlike u zakonima su neverovatne. To je da Amerika je neobična. Sve u svemu. I tako može. Oni nemaju, oni od Vijetnamskog rata više nemaju obavezno služenje vojnog roka. To je jako velika slabost. To je i naša velika slabost, kad bilo ko diskutuje tu priču i tako dalje. Da, nismo imali vojnike koji su bili na odsluženju vojnog roka, vojnike u rezervi koji su služili vojsku i tako dalje, nas bi 99. godine pregazili. Dakle, heroji Termopila, kako sam ih ja nazvao, i heroji Košara i heroji Paštrika su bili vojnici na odsluženju vojnog roka. Vodio sam jednu emisiju Naš aeroput gde su oni bili moji gosti, džokeri, grupa džokeri, izvesni Lekić Zokijer bio tu, onda je bio jedan momak koji se bavi kickboksom, koji u Lazarevcu i trenira Anarhija. Pazi, Ranković, divne uspomene vezuju, gost mi je bio u više navrata pukovnik Đurković, koji je bio komandant odbrane Košara i tako dalje, ali to je odbrana. To je zaista ono fizička odbrana ove teritorije. Amerika je od momenta kad je prestalo služenje vojnog roka, prestalo obaveza služenja vojnog roka zbog velikog pritiska i naravno žrtava koje su imali u Vijetnamskom ratu, plaćenu vojsku uvela. Nijedan rat nisu dobili. Sve su ratove izgubili. Izgubili su rat u Iraku, izgubili su rat u Afganistanu, sramno su se povukli, najsramnije su se povukli. A sad vidite šta se dešava, kako rade pokrivalice. Izgubili su rat u Afganistanu, zato su ga napustili. Jedini boljitak koji se desio na tržištu proizvodnje
opijuma, odnosno 100 puta je narastao u organizaciji Amerikanaca. Kriza pokriva krizu, rat pokriva sve krize, ne znamo šta je sledeće. Da, ali ono što je zanimljivo, umiru ljudi na dosta drugih načina i mi kada govorimo o Americi, nama prava asocijacija bude Kip Slobode i New York, a daleko je sve od toga. Naime, prijatelj mi je pre 7-8 godina živeo u pograničnom delu jedne države i radio je u drugoj državi. Što je zanimljivo, u državi gde je radio, nekretnine su bile jeftinije za izdavanje i onda sam ga pitao, pa u redu, zašto svaki dan putuješ tamo i gubiš svoje vreme, a možeš jeftinije egzistirati i imati više vremena na raspolaganju. Da bi mi dao jedan zanimljiv odgovor, a to je zato što u ovoj državi imam pravo da držim oružje, a veruj mi da ovde ne želiš da legneš noću bez dva pištolja u kući. Pa, da. Da, kod njih je vrlo jak taj pokret, da pokret nošenja i kupovanja oružja, sećam se ko je sve od javnih ličnosti bio zagovornik nošenja oružja, posjedovanja oružja i tako dalje. Znači, imaju oni i policiju, imaju sve, ali imaju razularene bande, ima svega i svačega u tako velikoj državi kakva je Amerika. Za koji će se novac ili za koju valutu to oružje kupovati u budućnosti? Tačnije, da li i na tlu Amerike dolar nešto može da potisne? Ovako, dolar je valuta koja je od 70-ih, između 70-ih i 72-ih postala valuta bez zlatnog pokrića. To je prva rezervna valuta, je tako? Bez zlatnog pokrića, to su najobičniji papirići. Amerika je država sa najvećim budžetskim deficitom na svetu. I to je moglo da ide do nekle. Ja ne mogu da izrazim cifru, kolika je, je li tako? Moglo da ide do nekle, ali ovaj moment sada pojave zlatne ruke. I te kako remeti istara će čitavu stvar. Da. Znači, ej, ne trebate nam više. Banka federalnih rezervi, skup privatnih bankara koji su je oformili i tako dalje, obveznice koje oni izdaju, novčanice koje štampaju na više mesta u svetu i tako. Postoje novčanice, dolarske novčanice koje se štampaju na nekom drugom mestu, čak pričaju i o Severnoj Koreji, je li tako, koje ne mogu da uđu na američko tržište. Ne vraćaju se. Samo služe za manipulacije po svetu i tako dalje. Ne možete, morate nekom realnom vrednošću pokrivati novac kog izdajete, je li tako. Kupuju dobro, kupuju imovinu neku tim parama, a Amerika je u sve većem i većem budžetskom deficitu. Amerika se sve više i više pozajmljuje od banke federalnih rezervi i na tome egzistira. Znači, to je jedna tvorevina, ako biste razmišljali domaćinski ovako u vašoj porodici, to bi bilo potpuno nerealno i među prijateljima i među poslovnim prijateljima da na takav način funkcioniše. Oni kao država funkcionišu tako. I to je stvar sa nesagledivim posledicama i neizvesni kraj. Da li znamo šta će sve Rusi da urade sa rubljom? Postoji, recimo, možda i jedan predlog da se napravi dvosistemska upotreba. Tačnije da rublja koju će koristiti unutar zemlje bude vezana za zlato, a rublja za spoljnu trgovinu za naftu. Biće vezana sasvim sigurno za realnu vrednost. Jedna i druga rublja. Mislim, ako je to opredeljenje, to će biti tako, ali to će sve one valute koje nemaju realnu vrednost uništiti. Ja sam ubeđen. Srednje i duge staze. Tu dolazimo i do eura. I do eura, ja i tu ne znam principe. Ne znam principe štampanja, kovanja, zato što ga imaju u kovanicama i tako dalje. Takođe, i euro je negde. Ima ideja i priča da se nerealno štampa. Možemo li možda njega vezati ako već dolar vežemo uz Ameriku, za Evropsku zajednicu? Tačnije, kolike su šanse da podeli sudbinu te tvorevine? Ja ne znam šta će se desiti sa Evropskom zajednicom. Znači, sve je energija. Sve zavisi od energije, je li tako, mislim. Ko posjeduje energiju, to još Kissinger govorio. Posjeduje novac, ko posjeduje novac, posjeduje čovečanstvo. Sećam se da je to Kissinger napisao i to je apsolutno tačno. I taj krug oko njega uopšte živio još uvijek. U 100. godini. Očigledno imaju posebne zdravstvene tretmane. Ti Rockefelleri, Rothschildi i ti ljudi koji su glavni svetski ideolozi.
Pa dobro, ali možda ste primetili da dosta tih zemalja koje čine Evropsku uniju funkcioniše po onom principu psećeg čopora, to je da najmanji pas najglasnije laje. Da. I sada imamo recimo i Finsku i Švedsku, imali smo dugo i Slovačku koja je tako iznosila neke u najmanju ruku neravne težnje. Pa to postoji ozbiljan problem, postoji i sa Finskom i sa Švedskom, ali najveći problem, ovako, Rusija je ratovala i sa Finskom, a ratovala je sa Švedskom. Sa njima je najozbiljnije ratovao i porazio ih Aleksandar, ne, Sveti Aleksandar Nevski, moj omiljeni svetac. Što se Finske tiče, ona je takođe pretrpela poraz u ratu sa Rusijom, i, a imaju ipak 1300 km granice sa njima. Nije mi jasna njihova želja, oni vide tu neku opasnost, svakako vide neku opasnost, ali mislim da će se prva frka, da tako kažemo, desiti nakon završetka ove ukrajinske priče Letonije, Estonije, Litvanije. Zato što je dvostruk plan po meni bio. Prvo da se ruska flota makne sa Sevastopolja, da se Krim u njihovoj operaciji, u njihovim ratnim planovima, otkriće se to, da se Krim povrati, da se ruska flota izbaci iz Crnog mora, jer ona nema drugo uporište, je tako, da se izbaci iz Crnog mora, a drugi plan je da se, obzirom da ima 54 ili 56 km kopna koji nije ruska teritorija do teritorije Kaliningrada. Nisam imao ideju ni predstavu o tome kakvi su nacisti bili Estonci, Letonci i Litvanci za vreme rata. I ne znam kako su im ti zločini oprošteni. Oni su najžešći bili, sve u svemu. I stalno im idu upozorenja. Stalno im idu upozorenja, a gubitkom eventualnim Kaliningrada, Rusija, to je znači jedno usko područje, jeste more povezano sa Sankt Petersburgom, ali nije kopnom, je tako? Bi izgubila Baltičku flotu, samim tim i Severnomorsku, samim tim, je li tako, Atlantsku. Atlantski okean. Oni preko toga u Atlantski okean dolaze. Gubitkom Sevastopolja bi, znači, izgubili Crnomorsku sredozemnu flotu. Ozbiljan udar je spreman na Rusiju, to je očigledno. I ovo što pričam, to tek treba da se utvrdi. Oni imaju obaveštene podatke u biohemijskim laboratorijama u svim tim zemljama koje okružuju. 336, kažu Kinezi, biohemijskih laboratorija. To je nešto što je razlog za svetski rat. Da, vi ste kao i još neki, možemo reći, analitičari pominjali da je Rusija tom akcijom predupredila napad iz Ukrajine. Da li bi on možda bio koordinisan iz još nekih zemalja? Da, da. Pa imate čitav sprat oficira NATO-a kod nas, recimo. U svim zemljama mi nismo članovi ni NATO pakta, ni Evropske unije, razumete? Dosta su oni toga kroz partnerstvo za mir zaokružili. Ja sam gledao protokole obuke, u velikoj meri naša vojska prešla na neke metode obučavanja vojnika NATO pakta i tako dalje s jedne strane, a s druge strane mi smo nekada bili, znači kada je došlo 1948. godine do razlaza sa Sovjetskim savezom, prešli, praktično smo 1953. godine postali članovi NATO pakta sa Turskom i Grčkom. Dobili naoružanje, tada smo dobili prve aerodrome koji su asfaltirani, dobili smo prvu mlaznu avijaciju, prvo tanderđete, pa sejbrove D, sejbrove E i tako dalje, i počeli smo pešadijsko naoružanje američko. Naši oficiri su odlazili na obuke u centre za obuku Amerike i tako dalje. Mislim, to je sve dok negde nismo izbalansirali do 56. sedme godine, kad je došlo do nekog pomirenja između Nikita Sergejevića i Josipa Broza Tita, onda smo pravili kombinaciju. U civilnom vazduhoplovstvu smo zadržali i kupovali američke avione, DC-9, DC-10, Boeing 727 i tako dalje. U vojnom vazduhoplovstvu smo imali i MIG-ove 21. više različitih modela. Do nedavno.
su se zadržali u našem vazduhoplovstvu, a iza toga smo dobili, tako da smo mi kroz tu kasnije nesvrstanu politiku balansirali između istoka i zapada, ali ništa nas nije spasilo, da nas rasture. Danas smo izgleda, makar po vojnoj tehnici, napravili zaokret ka zapadu. Teško je reći, kupili smo protiv avionske odbrambene sisteme od Kineza, jel tako? Bez obzira na to što nema taj diplomatski status, pa znači svaka laboratorija američka ima, u svetu imaju diplomatski status i pasoš. Ljudi u onom spasilačkom centru u Nišu nemaju diplomatski status i diplomatski pasoš. Međutim, na kom nivou se odvija naša saradnja sa njima, njihova obaveštajna službe su svakako prisutne ovde. Veoma. Ponekada se to i oseti. Mi smo izuzetno važna zemlja. Mi smo na carskom drumu. Naš moravsko-vardarski pravac je carski drum. Mislim, to je... Evo. I na kraju krajeva, od šizme, je li tako? Od 1054. godine. Od početka krstaških ratova, svi krstaški ratovi su išli preko naše teritorije. Svi. Morali su da prođu. To su ti pljačkaški ratovi za srednji, bliski srednji, daleki istok, i tako. Svi su bili pljačkaški i te horde su prelazile preko nas. Prešao je prvi svetski rat preko nas, prešao je drugi svetski rat. Treći, hemijsko-biološki. Ne može da bude. Moglo bi da bude samo atomski. Konvencionalni ne može da bude, da udari sila, ali su ga očigledno ti koji su projektovali biohemijske laboratorije to pripremili, da živu silu uništavaju na takav način. Pazite, 1,5 milijardu Kineza, 1,5 milijardu Indusa, 300 miliona Indonežana, i tako dalje, da vam ne nabrajam, te mnogoljudne zemlje od preko 100 i kusur miliona. Ovde je samo interesantno da se svega 12% zemalja izjasnilo za neke sankcije Rusiji. Čitav ostatak čovečanstva ne želi da, a imaju svoje razloge. Sad da se mi setimo još jedne zemlje koja u suštini deli trenutno sudbinu Rusije, to je Belorusija. Nju uglavnom da izostavljamo iz priča, ali gotovo da i protiv nje nametnuti isti paket sankcija. Jeste, mislim, u neko doba je Lukašenko, to je jedna jako sređena zemlja. Lukašenko je veliki prijatelj Savezne republike Jugoslavije, Srbije u vreme bombardovanja 1999. Ja sam bio glavni savezni vazduhoplovni inspektor, imao sam priliku da dočekam i patrijarha Alekseja i da se pozdravim sa Lukašenkom kada je došao u sred ratnih dejstava da pokaže da je prijatelj ove zemlje. Mi smo njemu kasnije uveli sankcije, ja sam bio zapaljen da smo to uradili, kao da nemam neko istorijsko sećanje, da su oni naši prijatelji. Belorus je jedna lepa, sređena zemlja. Mi smo sa njima sarađivali i u domenu avijacije. Recimo, u Minsku se nalazio remontni zavod jedan, gde smo mi naše Jakove 40, koje smo imali i u kalibraži, u kontroli letenja i tako dalje, vozili na remont, na radove, je tako, ozbiljnije i manje ozbiljnije, ali je jako uređena zemlja, sređena sa vrednim ljudima, radnim ljudima i tako dalje, i hrabrim ljudima na kraju krajeva. Hrabrim ljudima. I mislim da je Lukašenko oličenje jedne takve ličnosti. I oni su u jednom momentu počeli da se negde odvajaju. Lukašenko nije sprovao takvu tajkunizaciju kako se desila u Ruskoj federaciji. Bilo je tu nekih trzavica, ali su se negde primirili. Rusija jako pomogla kada je u Ukrajini pokušano stvari prevrat protiv Lukašenka. Je tako, mislim, vrlo dosledan od početka do današnjih dana. I on je loš primer za Zapad, je tako. On nije podlegao. Ali se sada zdušno priključio, znajući sve ovo, o laboratorijama biohemijskim, o vojsci koja im je na granicama i tako dalje. To je hitno, meni tu nije bilo jasno, ali hitno je čitava jedna armija prebačena iz Sibira u Belorusiju. I opet je i za mene bilo iznenađenje, zato što nisam imao podatke o tome da ovi spremaju napad, Ukrajinci, i ne ni kompletne
informacije, jer o tome naša sredstva informisanja nisu govorila kakav je nivo nacifikacije dostignut u Ukrajini, to smo tek kroz ovo sve sada otkrili. On je tu u stvari napravio varijantu zaštite, zato što se on osetio ugrožen. Onog momenta kada je ta armija prešla u Belorusiju, znalo se da će Ukrajina da napadne Rusku federaciju. Ruska federacija je predupredila. Da li samo Belorusija u budućnosti može postati mala nuklearna sila? Tačnije, da li može dobiti nešto na čuvanje? Pa verovatno da. Verovatno da, mislim, to je, pa, veliki je prostor. Sem toga, Belorusija se graniči sa Estonijom, Letonijom, Litvanijom, Estonijom, je tako, graniči se i, u stvari, ona je, preko njene teritorije, veza do Kaliningrada. To je jako osetljiva tačka. Ja mislim da će ovo biti završeno, ne znam kada, u Ukrajini, a da će se neko sledeće ozbiljno pomeranje desiti upravo u te tri, pribaltičke republike. Jer one su preko ponome, ako se sećate, karte Intermarijuma, što je davna vatikanska zamisla. Od njih počinje i završava se na Crnomoru, Intermarijum. Na Crnomoru i na Sredozemlju, tako. Eto, samo još nekoliko pitanja vezani za ovu temu. Dosta se diskutuje i o sredstvima Ruske federacije koja su zaplenjena i onda je to išlo po onom principu nisu zaleđena, nego će biti otkravljena za neke naše potrebe. Ma, mislim, to će preli kasnije morati da se odbrzne, ali je suficit u prodaji gasa takav da pokriva taj novac koji je ostao tamo. 300 milijardi je ostalo tamo, 300 milijardi suficita u prodaju ovoga. Taj novac mora bude vraćen, prema tome to je najmanji problem, sve u svemu. Ne utiče na ruski vojno-privredni kompleks, ne utiče na svakodnevni život i tako dalje, ali eto, nekako sad posle ove parade koja se desila 9. maja i činom odlikovanja posmrtnog ovog vojnika koji je poginuo, reči koje je izgovorio Putin govore o tome koliko je situacija složena i koliko to moralo da se desi. Da, kako vam se čini njegov govor? Meni se njegov govor sasvim odmeren, sasvim jasan. Znači, nikakvog zaluđivanja nije, ako se pažljivo analizira, nikakvog zaluđivanja, njihova odlučnost je beskrajna. Oni idu do kraja, u svemu ovom. To sam ja zaključio iz njegovog govora. Nije eksplicitno rečeno, ali to izgleda tako. Ono što je 9. maja napunilo neke zapadne medije jesu i diskusije o Putinovom zdravlju. I onda znate šta se pisalo, da je primetno da šepa, da opet ima kancer abdomena i slične stvari. Da, mislim, gluposti o tome da je ovaj preživeo težak moždani udar, srčani udar, Šojgu normalno predaje raport na paradi, ili tako. Otvara, prima od komandanta parade raport, takođe, znači, sve negativne. Pa je onda, ima raznih priča, ali apsolutno način na koji izgovara, na koji govori Putin, jednostavno, to čovjek koji ima 70 godina, je li tako, još uvek u dobroj formi. Ovo su noćne spavanje, znači, kad je počela operacija, ovo su noćne spavanje. Ovde se svaka, najbrižljivije, svaki deo operacije planira. I htio sam još jednu stvar da kažem, da je u prošloj emisiji naš prijatelj Sava, koji je radiestezista, je pokrenuo priču o bitkama Hanibala. Hanibala, jest. I pomenuo je bitku kod Kane. To je zaista jedna sjajna bitka za proučavanje, bitka kod Kane. Dakle, ali šta mi je palo na pamet? Da ova operacija koja se izvodi u Ukrajini, da je Lidl Hart, koji je napisao knjigu Teorija posrednog prilaženja, bi apsolutno ovu operaciju uvrstio u tu knjigu. Jer ovde je za vojnike mnogo toga postignuto strategijom posrednog prilaženja. Ljudi nisu shvatili, od tome je pripisivana hrabro, pripisivana kao sporost operacija, kao oni su ušli u Kijev pa su izašli iz Kijeva. Oni su došli do Kijeva da vežu 100.000 ukrajinskih vojnika u odbranu Kijeva. Pomerili su se, brzim pomeranjem. Herson, takođe, u zaleđe Odese, još 100.000. I tu su došli.
Onda su se povukli i došli su do Mariupolja, do Donjecka i Luganska i krenuli sa čišćenjem u tim takozvanim kotlovima, to su obruči, je li tako? A, taj treći glavni punkt, mada ih ima nekih pet, tako, tih kotlova, su ozbiljne snage koje su bile pripremane za napad na Rusiju. Na Belgorod i na Donjecku, na Donjecku. A ozbiljne snage su očigledno bile i u Mariupolju. Šta je sada sa Azovom? Sa jedinicom? Pa ne, jedinica Azov je što pohapšeno, što pobijeno, što u bekstvu i tako dalje. Azov je jedna formacija koja nema perspektive, on će biti očišćen, sasvim sigurno. Znači, pobeći će, ukazat će im gostoprimstvo onaj koji ih je finansirao, šta preživi. Ali za njih nema milosti. Ni za Azov, ni za 10. sektor, ni za Kolomajskog, koji je finansirao i Azov i 10. sektor i tako dalje. Može li se desiti ono što se kroz istoriju dešavalo više puta, da će u nekoj drugoj zemlji, na nekom drugom mestu niknuti pod nekim drugim imenom sa istom ideologijom? Na koga? Misliš? Konkretno na nacizam. Pa, kako da ne? Svaka zemlja koja je bila član hitlerovske koalicije ima tu filozofiju. Njima nikada nacizam nije izašao iz glave. Nikada. Jednostavno, oni su izvadili zastave iz svojih sanduka, iz svojih dušeka i tako dalje i istakli ih. To su te iste zastave koje su nacističke, koje su ista ideologija koja je postojala. Apsolutno. Nema tu ni zareza promenjenog, to je ista nacizam. Mi smo antinacistička, antifašistička država. To ljudi moraju da shvate. Mada ima i ima i onih koji znači rođaci preci nisu bili na strani antihitlerovske koalicije, koji su sarađivali sa Nemcima. U svakom narodu to postoji. Mi smo imali dva priznata pokreta otpora, je tako? Dva priznata pokreta otpora, imali smo i razno razne pokrete koji nisu bili i koji su imali tesnu saradnju sa Trećim rajhom. Ovde. Eto, vratit ćemo samo da napravimo malu digresiju kad ste već pomenuli ta dva pokreta otpora. Da. Da li znamo šta je na kraju prevagnulo da se Englezi odluče za partizane, a ne za četničke odrede? Pa, ja mislim da su to, da je to pripadnost obaveštajnim službama, definitivno. Prvo, puč od 27. marta, kada je Čečir rekao Srbi su našli svoju dušu, Jugoslovani, ok, ali Srbi su našli svoju dušu i tako dalje, to je bila jedna velika greška u suštini, po meni. Znači, taj puč od 27. marta, velika greška koju smo mi jako skupo platili. Mi smo u dva svetska rata izgubili 2.750.000 ljudi. Što jedan narod koji je u suštini tako malobrojan, teško može da podnese. Izgubili smo i mnogo i u krađi beba, je li tako? Smatra se da smo od 45. godine do danas 500.000 beba, to je novih 7 miliona ljudi i tako dalje. Mi smo skloni da gubimo. A naročito ako se neke stvari dešavaju i dan danas, koje su se dešavale u prošlosti. Znate što to znači? U svakom slučaju, imali smo ogromne gubitke, treba da se osvestimo, treba da razmišljamo drugačije o životu, treba da budemo nedeljivi na prvu Srbiju, drugu Srbiju i tako dalje, nego iznad ono što me fascinira u Rusiji, bez obzira kojoj partiji pripadate, Rusija iznad svega. Rusija na prvom mestu. Znači, vi ne biste imali takve primere, vela izdaje kakve biste imali ovde kada bi neko došao kod nas. To opredeljivanje. Kako se razvija ta ideologija kod ljudi? Gde kod nas? Uopšte, recimo u Rusiji, kako ljudima usaditi ideju da je zemlja iznad čoveka? Ne, pa. Čiti paradama, recimo. Evo, paradom. Ali ne onima iz Beograda. Molim? Ali ne onima iz Beograda. Ne, naravno, da. Ne, ali recimo jednom paradom, jednom prikazivanjem, realnim prikazivanjem. Njih je 27 miliona poginulo. Nema porodice koja nije izgubila svoje članove u tom ratu. Znači, negovanje te tradicije da će te opet napasti oni zlikovci, unuci onih koji su te napali.
Ili tako? Eto, kod njih postoji jedinstvo. Da li je komunistička partija, da li je socijaldemokratske neke orijentacije ovoga, onoga, oni su kod toga jedinstveni. Oni, kod njih postoji istinski patriotizam. Istinski. E sada, čisto da malo pogledamo i u budućnost, da li ljudi trebaju da kupuju male potrošače s obzirom šta se dešava sa gorivom trenutno? Pa da, ako krene kriza goriva, onda kriza goriva, onda mali potrošač i veliki potrošač. Nije pronađen ni u masovim proizvodnji, bar auto na vodu. Mislim da... tako da će biti jako, jako mnogo problema, ali ja negde mislim, želim da budem optimista u stvari, mislim da će rat stati na ovom. Ako se razbukta, ako pređe na pribaltičke zemlje, ili će biti nekog vaspitnih nekih šamara pribaltičkim zemljama, svakako. To ozbiljno očekuje. Kog karaktera? Jako su se u tom nacističkom smislu takođe razleteli. A bit će, imam osjećaja da je to nešto što dolazi kod nas ovde. Da će napokon čitava ta ujdurma koja je napravljena raspadom Jugoslavije, Makedonija članica NATO pakta, Crna Gora članica NATO pakta bez parlamentarne odluke o tome da bude... Znači, Srbija u ovakvoj situaciji da ima deo okupirane teritorije i vojnu bazu na našoj teritoriji, ja mislim da će ti odnosi morati da se srede između velikih sila. Znači, nasilno si zaposlio jednu teritoriju, u stvari, izgradio si vojnu bazu, ugrožavaš i mene, meni si se jako približio, je li tako? Pa, ovo što se dešava je samo 400 km, čujemo odjeke eksplozije. 400 km od nas, to nije u ovim modernim uslovima, to je ovako, stiže do nas. A eto, da se upravo dotaknemo toga, zanimljiva je tema, 400 km, da, zaista nije puno. Ne razmišljaju ljudi tako. Da, i može se čuti, ali baš to što ste rekli, ne razmišljaju ljudi tako, koliko se u Beogradu čuje ono što je, možemo reći, ispod Beograda. Da vam kažem, fasciniran sam koliko su ljudi prestali da razmišljaju. Ne razumijem. Fasciniran sam. S jedne strane, a s druge strane vidljivi su dokazi na sve strane da neke stvari nisu u redu, da se moraju poređati, da se moraju parlamentarno efikasnije odrađivati i tako dalje. Pazite, mi smo imali izbore, gde vlada? Mi nemamo vladu. Ovo je situacija u kojoj treba budu donesene možda neke istorijske i značajne odluke za nas. Nemamo parlamenta. Nemamo one koji su, ajde da kažemo, narodnom voljom izabrani i tako dalje, u skupštinskim klupama još uvek se prebiraju i tako što, da čekamo. Ovo je pred treći svetski rat, mi nemamo parlament, ljudi. Vrlo neozbiljno, moram reći. Ili ozbiljno proračunato. Uz rat obično ide i glad i onako bitna globalna vest, a stiže danas jeste da Indija zabranila izvoz žitarica. Pa naravno, oni mora prehrane 1,5 milijardu ljudi. Koje mere mora da donese Kina koja ima zveckanje oko Tajvana, oko Hong Konga, oko ovoga, onoga, Južnokineskog mora i tako dalje. Mislim, to su nacije koje ozbiljno promišljaju. Ali to su zemlje koje ujedno imaju i vrlo razvijene obaveštajne službe. Vrlo razvijene obaveštajne službe. Videli ste da je u jednom periodu sada jedna gomila Indusa prolazila kroz Beograd, pa bila 15 dana da bi to bio neki uslov oko korone, da idu dalje na zapad i tako dalje. Dosta ih je ostalo, dosta je snimilo ono što treba da snimi ovde. To su zemlje koje da bi preživele moraju da imaju jake obaveštajne službe, jake informacije o tome šta se dešava na određenim prostorima. Vi ste iznali jednu zanimljivu informaciju pri samom početku intervjua, rekli ste naime da je Nemačka druga zemlja na svetu izvan Amerike po broju američkih vojnika koji su tamo, prva je Japan. Šta možemo očekivati od Japana, jer bio je onaj zanimljiv snimak, recimo, jedne njihove voditeljke sa nacionalnog servisa koja je čitala neki prilog o Ukrajini, pa se onda rasplakala, pa se izvinjavala zašto se rasplakala. Da, ba dobro, mislim, to su, pazite, mediji su i tamo, znači u nečijem vlasništvu i tako dalje, sve je to teško, ozbiljno povezano. Japanci su vrlo značajan činilac trilaterala. Vrlo značajan. Oni su među osnivačima
trilateralne komisije i tako dalje, i oni imaju svoj taj ogromni kapital koji je uložen u razvoj, recimo automobilske industrije, tehnologije i tako dalje, je sasvim kanalisan. Znači, kod njih sredstva javnog informisanja drže oni koji su u savezu sa zemljom koja vlada svetom. Je li tako? Prema tome, oni imaju taj neki mali, ne mali, ozbiljan problem oko Kurilskih ostrva, koje su Rusi zaposlili, smatrajući da to njima pripada, je li tako? Međutim, nema nikakvog odustajanja od toga, to njima nikada neće biti vraćeno. Ali su u svakom slučaju ta trilaterala i ta... Izgubili su jako jednog značajnog igrača, Zapad je izgubio, Zbignjeva Bžežinskog, koji je mnoge stvari predvideo, mnoge stvari razumeo, a bio ideolog mnogih stvari koje su se dešavale. Evo, recimo, Kissinger koji ima 100 godina, smatra da je to ova operacija greška, ne znam zašto to smatra, nije baš obrazložio ova denacifikacija i da je... O, to su ljudi koji su, demilitarizacija, tako, to su ljudi koji su jako značajnu ulogu igrali. To su bili glavni američki mislioci. Mislim da Amerika toga više nema. Da je taj negde, ne samo da nema, nego da je u stvari, su mnoge stvari koje su držane pod kontrolom, više nisu pod kontrolom, upravo zbog onoga što sam vam malo prepričao, je tako. Ja mislim da je Amerika jedna celina nacije, tako to je 50. Ko su država u opade. Tu dolazimo i do onog pojma za koji ste sigurno čuli, a to je proizvodnja inteligencije. Da li to još uvek postoji, jer najbanalniji primjeri, danas uzmite 5 političara i pitajte ih za njihovih 5 omiljenih ideologa, nabrojat će vam 5 identičnih, ukoliko znaju 5, ukoliko pitate neke life coache ili trener, oni će vam nabrojati 3 iste motivacione knjige i svi su ljudi nekako identično isti ili različito isti. Amerika je imala, Amerika je bila u velikoj prednosti, prvo je bila ekonomski moćna i tako dalje, i sistemom stipendija je pokupila evropsku pamet. I pamet istočnoevropskih zemalja. Znači, naši najpametniji ljudi su otišli u Ameriku da budu fizičari, molekularni biolozi i tako dalje. Tim putem je davno, davno krenuo i Tesla, koji je izmislio treći milenijum. Uzgred budi rečeno, što je izuzetno značajno. Ali je tu počeo u neko doba i da opada interes. Evo, ja sad pričam priču sa ljudima koji su se vratili iz Amerike, živjeli po Čikagu, u Kanadi, u Torontu, Vancouveru i tako dalje, u Kaliforniji, Seattleu, dosta mojih kolega, drugara, inženjera, sa kojima sam drugovao u vazduhoplovnoj industriji, je otišlo i vratilo se. Amerika više nije obećana zemlja, jednostavno. Amerika nije više zemlja reda. Te, kaže, scene su jako, jako ružne, jedan LA, Los Angeles, koji je predivan, više nije predivan, zato što park koji je duž obale Pacifika je sada stanište bez kućnika, koji sve što treba da odrade, odrade tu i tako dalje, to je nepodnošljivi strah. To jedna Amerika ne može da reši. To je jedna zemlja koja ima snagu, bi morala da reši, je li tako? Ali ona izgleda nije u stanju da reši taj problem. Znači, kod njih su železnice, kažem, iz 30. godina, kod njih su i putevi dosta dotrajali, te njihove čuvene u New Deal, u tom programu oporavka od te velike ekonomske krize, mnogo toga je izgrađeno i tako dalje, ali govorimo o tim duhovima na istočnoj obali, o industriji koja, gde se snimaju sada samo filmovi o ovom Terminatoru, tako, i o tim nekim čudnim pojavama, samo sam zaista izgledao. Bez specijalnih efekata. Bez specijalnih efekata, nisu potrebni specijalni efekti, zašto horor. Samo pogledati sve to. I evo, za kraj još 2 pitanja, tačnije jedno pitanje, onda ću vas zamoliti ako imate tu još neki zanimljiv dokument da podelite sa nama. Pre toga samo, koliko je važan identitet u ovim vremenima, ima na ime
jedna izjava tamo negde s početka 20. veka vezana uz jednog našeg oficira koji je motivisao vojnike kada je pretio napad od strane Italijana, pa je rekao ono čuveno: u njih su kamioni Fiat, u njih su tenkovi Fiat, u njih su avioni Fiat, ali u njih i srce Fiat. Da ne pričamo da, dalje, da, pomenuo da, i Svetog Jeronima i još neke stvari. Ne, pa on je pomenuo, ali to je bilo začinjeno sa mnogo psovki. Pa da, da. Sa mnogo psovki, to je jedan divan tekst, ono, treba ga javno objaviti i treba motivisati mlade generacije, treba motivisati mlade generacije, generacije novih roditelja i tako dalje, svakako. Svakako, ako jedna Švajcarska ima, evo sad ću tu reći, da li treba služenje vojnog roka, pa minimum 3 meseca, u smislu neka bude čak i slobodnije, ali čoveče, ti ne možeš da ideš i da staneš na košare ponovo, ne možeš na paštrik da staneš ako ne znaš da pucaš, ako nemaš tu elementarnu hrabrost i tako dalje. Na košarama i paštriku je redovna vojska na služenju vojnog roka odnela pobedu. Srpskim termopilima. Znači, moramo se vaspitavati na patriotskoj tradiciji, moramo se sećati naših junaka, moramo se sećati ljudi koji su zadužili ovaj narod. Takođe, treba da pričamo o izdajnicima. Takođe, u istog momenta napravio si izdaju, dakle, istog momenta si proskribovan, istog momenta pričamo o tebi, da si prodao svoj narod, da si uradio to i to na taj i taj način od dna do vrha. Bezkompromisno. Znači, treba razvijati patriotski naboj, potencijal, muziku, umetnost, slikarstvo, voditi računa o tome kako će šta uticati na... Video sam pre neki dan na jednom mestu na Novom Beogradu park koji je napravljen uz jedan tržni centar, park i za decu. Sablasn, satanistički. Znači, satanistički, tvrdim da je to neko promišljeno tamo postavio. Na takve stvari treba reagovati. Neka ljudi pogledaju, govorim konkretno o IMO centru na Novom Beogradu, u Gandijevoj ulici. Znači, to ne može biti prihvatljivo za dete od 2 ili 3 godine. Niti to provlačenje, niti... To su neki veliki insekti, to su neke amorfne figure i tako dalje, koje ništa ne predstavljaju. To je odvajanje od neke tradicije. Zar se ne može malo tradicije provući kroz našeg junaštva, kroz tu priču o dečijoj igri? Je li tako? Dalje, treba kompletno revidirati sve školske programe. Programe je naročito fakulteta društvenih nauka, napraviti nove fakultete koji će se baviti i određenim istorijskim pojavama, istoriografskim pojavama, u stvari, i novim razumevanjem sveta. Treba programe jednostavno preslišati, naročito društvenih nauka, treba pogledati ozbiljno udžbenike za osnovnu školu, za srednje škole. Strašno biste se iznenadili. Davno si otišao, u stvari, iz toga, izvini. Davno si otišao iz toga i iznenadio bi se šta piše u udžbenicima istorije, da ne navodim sada i da ne, mislim, za neverovat. Kakve gluposti, kako se ide niz laku nekome i kako se pravi jedan novi čovek koji je onako koji će biti treći Srbijanac. Pa, drugi Srbijanac, tako? To je zanimljivo, da, ja sam završio književnost i onda kada je bila ta srpska književna kritika, nikad srpska književnost nije bila namenjena Srbima, ona je bila namenjena podržavanju Francuza i Engleza, da. I sve što je rađeno kroz našu istoriju, rađeno je da se naš identitet, naš mentalitet i naš DNK koriguje tako da bude senka nečeg što u određenim domenima jeste ispred, ali takođe u nekim drugim daleko ispod nas. Ali ipak imamo izuzetke, jel tako? Imali smo Rada Drinca, pa znamo kako je završio. Glad mi je beskrajna, ruke večno prazne, kaže, noću mi iz ulice gradske na prstima nosi mesec i tu ga ostavljam pod prozorima izgubljenih žena. Dao bih sve, a ništa nema. Glad mi je beskrajna, a ruke večno prazne. Eto stihovi Rake Drajnice za kraj, koji je moj rođak. Hvala vam puno na vremenu koje ste izdvojili, hvala vam na informacijama i hvala vam eto na mini času poezije. Pozdravljam vas, do sledećeg viđenja. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji, pratili ste intervju produkcije Balkan Info.
Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.